Ano, ajde beži, ajde. Šta? Zagrlila sam te dovoljno puta u životu, ajde. Ne mogu ja sad tebe da grlim više nego ostale. Koje bre ostale? Bi? Pa ostale koje sam grlila. No! Staro, rekla sam, dajem rok 10 dana smuvaći s Filipom, znači... ako se smuvam s Filipom, to je samo zato što je uporan. Pa hvala Bogu. Da bi raz... Ma daj. Daj neku hranu. Aj bre, Filipe, duvaj ga jebo. Imaš ti? Molim. E, nema da mi moljakaš tu. Šta je li? Kad si čula pitanje. Nisi čula pitanje? Ne. I zakuni se. Kunem ti se u... ono... tebe. Da, djede, nešto. A, pa nemam, znaš da imam samo onaj musli. Toliko. To si pojela pre 4 sata. Nemam. Pa kako ćeš? To se čuje iz ove kamere. A šta zoomiraš? I od... Hej, kamero! Muci toliko ladne ruke, kunjem ti se. Šta? 100% si radila u frikumu nekad. Imaš kesu u kesi, bre. A da, a ja sam ove stvari... Pa ne može to tako se radi. Bila sam ubeđena da ću... Što radiš to tako? Samo sam ih ovako... Zašto tako radiš? Ja, ćuti, molim te. Što? Pa zato što me nerviraš. Nemoj to da radiš. To je za brus. Što? Za brus da se ne lomi. Za brus halter, staviš brus halter ovde i zatvoriš. A brus se inače lomi. A lomi se. Ovi pošapovi što ih ja nosim, lome se. Mate! Kako si radila to? Neću da ti kažem. Alo? Prate, znači stani na, on negde, ne znam, nešto uradi sa sobom. Pazi da ne slomiš brus. Lome, pazi, lomi se brus. Da. Da malo lomi. Šta ti je ovo? Čarape, koje nikad nisam nosila. Pa ako baš bude hladno... Da ti to žiža dala? Da. Grilonke, brate, ovo žene nose. Kako se zove? Grilonke. Grilonke? Zašto me pitaš tako glupa pitanja? A čemu služe ne? To bi ti pitao. Kako? Vratio sam ti, šta hoćeš? Šta si vratio? Kako si mi puta gurnula? Ni jednom. Nije? Ne, nije isto gurnula i odgurnula. Oči, si odmijem da lažeš, ne? Ne. A sad nije, bukla... Ne, nije isto gurnula i odgurnula. A sad ti stvarno kažem, lažeš kod tvora tebe. Mogla bi da ti... A, mogla. Aj, samo vidim nešto, stani. Stani! Okreni se. Sad kod imaš crnu kosu. Stani! Ovo je naranđasta kosa. Pa to sam i rekao, crveno. Ajde, be, ti s tim zvukovima, jebote. Koji im trip kada smo u svemirskom brodu. Jo, koliko obuće. On pita kao što među samom, kako to vama reaguje na to što se ti je tako sad... Marko, ponosno posto na tvoje strane. Neću, ne mogu. Ne mogu, ne jede mi se. Uvek je keva od ribe na strani dečka. Ne verujem. Yes, što ne verujem? Šta ti još rekla? Daj mi moj balon. Bi si vrlo bila moj strani sa neki idiot. Daj veliki, a mali sam dala ti. Sad ti ne bi si vrlo bila moj strani. Vidjetiš kad budemo izašli kako će ona njega da brani, već ti prije budem napadala. Da. Ono, a dobro.